Crno kao noć, crveno kao krv je najnovija zlatna serija pod rednim brojem 21 koju su odradili Michele Massiero, a na crtežu se pobrinuo izvesni Corrado Mastantuono. Taj crtač mi nije poznat. Konačno dočeka smo i ovog novog Bonelli junaka, Deadwood Dick. Ja, kao što vidite, ja po običaju sam uzeo koricu A, a što je veoma zanimljivo, koricu B je uradio Igor Kordej, veoma čuveni hrvatski i crtač i pisac i on je zaista stvarno scenograf i on je sve živo, ali on je uradio koricu B Igor Kordej, što je veoma zanimljivo, a urednik ove miniserije Deadwood Dick je čuveni srpski pisac Goran Skrobonja. I evo, to ćete sve, evo, pogledajte ovo kako je odlično. To sam krenuo, znači ovom mini tekstu koji ću ja stopirati, ćete saznati sve informacije. Znači, srpski pisac, on baš ne radi često stripove, on je više pisac nekih romana i novela, ali evo, on je postao urednik ove mini serije Deadwood Dick. Znači, Igor Kordej radio naslovnicu P, on je čuven po mnogim radovima, znači Hrvat radio je neke epizode za X-mene, radio je, na primjer, onu čuvenu epizodu što je izašla kod nas, Batman i Tarzan u rukama žene mačke, to je recimo veoma zanimljivo. Ovu prelepu naslovnu korice A je uradio upravo Corrado Mastantuono, znači jedna odlična naslovna, sviđa mi se što je ovako obojen u crveno, znači naslovna dobija peticu. Pre čitanja ovog stripa moram da vas obavestim da ovaj strip nije za svakoga, sa razlogom je napisan da je za 18 plus godina. Pre svega objasnit ću zašto, znači mi smo sretili neke stvari u ostalim Bonellijima kao ovde, znači ovde imamo, mislim, ovdje imamo puno elemenata, ne, neki put imamo elemenata rasizma, a mislim možda malo gub, malo je puno 18 plus godina, ali to se podrazumava na one ispod 13-14 godina, da ovo nije za njih, znači mislim da rasizam i sve to nije baš za decu i ima jako puno psovanja, vulgarizama na svakom koraku. I eto, to je to prosto. Ima i malo crnog humora i sve ostalo, tako da s razlogom je za 18 plus godina, tako da ne predlažem svima baš da ovo uzimaju, to je više neko upozorenje. Ipak ovaj strip je uradio Michele Maziero, što je veoma neočekivano po mom mišljenju, nisam očekivao da će onda radi ovu baš prvu epizodu. On je čuven i Dylanov scenarista, on je radio epizodu Nesanica. Nisam baš neki stručnjak za njegove radove, ali eto, sad mi je pala na pamet epizoda Nesanica, a kao što vidite, već prvi oblačić je prilično vulgaran, tako da, eto, ja sam vas upozorio, sad vi kako želite. Sad ćemo malo popričamo o samom liku Dika, znači, ne zove se on Deadwood, znači, zove se Dick, ali njegovo drugo ime je pravo, u stvari Williford, tako nešto. Ali on uzeo ime Dick, a Deadwood zato što se radnja ovog stripa odvija u malom gradiću Deadwoodu. Druga stvar, znači žanrovi. Ovo je nekako western avanturistički, znači spoj Teksa i Zagora, tačno se vidi da u nekim trenucima je tačno ide ka Zagorovim pričama, a opet je sa druge strane Texo Western. Veoma sam puno očekivao od Deadwooda Dicka i moram reći da su mi se očekivanja ispunila. Opet nisam očekivao nešto slično ovome, ali sam očekivao ovaj kvalitet. Dickov karakter je veoma specifičan, znači drzak, psuje, svi ga mrze, ali se na kraju ipak bori za pravdu. To mi se veoma sviđa. Ova epizoda jeste jedan pravi klasik kad spojimo ovaj western i avanturu. Znači pravi klasik, ono pucačina i sve ostalo, ali opet vidi se ta
mnogo veća ozbiljnost u ovom stripu u odnosu na ostale Bonelli. Znači, odmah na početku vidimo, upoznajemo se, znači, pošto je Deadwood Dick, znači, on je crnac, logično da će belci prema njemu da se ophode veoma drugačije prema ostalim ljudima, to se vidi i danas, znači, iako je ropstvo ukinuto još odavno, i dalje na nekim mestima i dalje je ostalo ta mržnja prema crncima samo zbog boje kože. I ovdje vidimo jedan, to mi se svidalo, znači veoma drugačiji karakter Indijanaca, mislim drugačiji u odnosu na Zagora, znači totalno su drugačiji, pa pre svega, ne znam kako bih to objasnio, mnogo su ružniji i po ponašanju i po svemu u odnosu na Zagora, ali dobro, to je u redu s obzirom kakav je ovo strip. Sviđa mi se to što se u ovom, znači, veoma ozbiljnu temu ubacili veliku dozu humora, tu je i crni i običan, tako da to mi se veoma sviđa. Vulgarizmi se često koriste, ali opet i oni se koriste na veoma komičan način u komičnim situacijama, što mi se veoma sviđa. I eto, nekako međusobni odnosi likova su također odlični i veoma također smiješni, pogotovo moram izdvojiti odnose između Dika i njegovog konja. To mi je veoma ostalo upečatljivo. I eto, nemam šta više reći o ovom stripu, znači generalno meni se jako svidio. Nastavit ću da skupljam Deadwood Dika, samo nisam pomenuo da nas čeka veoma zanimljiva zlatna serija od 16. jula, kao što vidite susret Dilanda i Dampira, epizoda se zove Istraživač noćnih mora. I eto, to je to, preporučujem vam Deadwood Dick, odličan je strip, ali kažem, ne za svakoga, ispod 13-14 godina ne trebate da uzimate. Znači, jeste ozbiljnija tema, ali generalno ima i humora i ima i tog i rasizma i sve to, ali sve to veoma sklopljeno u jednu celinu koja je odlična. Ničeg nema ni previše ni premalog, dijaloga možda ima malo više, ali svako slovce na svom mestu. Akcija ima i sasvim dovoljno i svega, tako da ovaj početak dobio od mene ocenu 5.